idemo daleko da spasimo svet, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji opasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane, kod nije bor. Mi smo sada tu, kod nije bor. U dobru i u zlu, kod nije bor. Mi uz tebe smo, kod nije bor. Jači zajedno. Jezero. Svoj ručni prtljak stavite sa sobom u autobus, ostalo ide ovamo dole. Dobro, Klinger u redu. Šta ako Ksena napadne dok nismo tu? Posle nedelju dana danonoćnog rada na programu, mislim da smo zaslužili ovaj vikend, zar ne? To će biti prvi put da idemo zajedno na kampovanje. O kakvom programu pričaš? Elita je mislila da treba da pojačamo zaštitne omotače na skidu, još to nismo testirali. Vas dvoje ste neverovatni. Mislim, kao da nemamo već dovoljno domaćih iz... Zar nisi slušao? Koferi idu u prtljažnik. Rekao si da ručni prtljak može da ide, vidi. Nosim ga u ruci, Jimmy. Sisi, šta ti to radiš sa svim tim? To je moj prtljak, Jimmy. Rečeno vam je da nosite samo neophodne stvari, a sad pokreti odnesi taj krš u svoju sobu. Ali Jimmy, to je moje odeće za izlaske, cipele, šminka, ne mogu bez toga da idem. A fen mi je neophodan. Ovo je kampovanje i traje samo dva dana. Bicikl je trebalo da ostaviš kod kuće. Da li želite da kažem mom ocu da ne podržavate sportske aktivnosti na školskim izletima? Hajde, ali budi brza. Evo nas. Baš ti hvala. Čujemo se kasnije. Šališ se ode. Kako da ostavim Kiwi u svojoj sobi dok mi idemo na svež vazduh? Kad već pričamo o zatvorenom prostoru, Yumi mora da radi kontrolni za vikend. Ne jedan, već dva. Volela bih da sam s vama u tom autobusu. Baš bih voleo da te prošvercujem, ali imamo već jednog srećnog psića ovde, znaš o kome pričam? Pa, prva tura mučenja samo što nije počela. Čujemo se kasnije. Elizabeta, stavi taj pojas kako treba. Pojasevi nisu pravljeni za plišane kuce. Tiho, Kiwi, inače će čuti da si ovde. Vidi, vidi, ovde izgleda kao da se nešto krije. Šta tu imaš, a? Ovde, neke stvari potrebne za izlet, kao što je... O, vidi ovo! Mora da je to onaj pas lutalica kog su svi videli da luta oko škole. Ušunjao se u autobus. A ti si mu slučajno kupio ogrlicu sa tvojim imenom. Slučajnost, mora da pripada nekom dalekom rođaku, ima puno nas, Delarobija. To je uobičajeno prezime, kao Morales ili kao... Prekini s tim. Životinjama nije dozvoljen pristup na teritoriji škole. Baš super, pošto nismo u školi, zar ne, Jimmy? Nemoj da mi pametuješ, Delarobija. Uhvaćen si na delu. Čim se vratimo, ići ćeš na razgovor s direktorom. Sve što vam je potrebno za ovaj test je naoštrena olovka, logika i koncentracija. Imaš sreće, pošto si kompjuterski generisan, ovaj kontrolni bit će ti prost ko pasulj. Šta je kontrolni i prosto ko pasulj? Lagano! Stat! Rekao sam ti da ga ne držiš na povocu. Jel, a šta ako ujede nekog od dece? Evo nas. Ovo će nam biti dom i laboratorija ovog vikenda. Netaknuto skrovište za sve ljubitelje flore. Izlet do istinske rajske bašte. Ukratko, ekosistem nikad viđen u ovom regionu, a vi ga upravo posmatrate. Šta to malo strvce će biti naš kamp? Misliš da je to malo? Ček da vidiš gumene čamce. Gde je ravnopravnost? Zašto i žene ne veslaju? Ovoga sam se plašio. Ovde nemam signala, neću moći da pristupim superkompjuteru. Nemamo izbora. Ne brini, za sada još uvek imam domet. Reći ću Yumi. Prokledstvo, faktor od minus x je tačan odgovor. Ne, još jedna loša ocena. Ovde je pakao, sve je u redu u raju. Jeremy neće moći da se zakači na mrežu. Morat ćeš redovno da proveravaš šta se dešava u Lioku. Mora da se šališ. Za 5 minuta imam ozbiljan kontrolni iz francuskog i Halo? Nemam signala. Mislim da je shvatila šta hoću da kažem. Jesi li sigurna? Požuri, Yumi. Evo me odmah. Moram do toaleta.
Ne zaboravite da šatori moraju dobro da se pričvrste, jer u suprotnom mali vetar i puf! Zapravo, to me podseća na vreme kad sam živeo u Vigvamu u pustinji blizu Meksika. Možda nije najpodesniji trenutak. Ne znaš šta propuštaš. U svakom slučaju, voleo bih da svi pročitate uputstva za postavljanje šatora pre nego što počnete, ukoliko nećete da se nađete u tesnacu bez vesla. A sad na posao! Znaš kako se ovo postavlja? Da, naravno, bez problema. Pratiš instrukcije i samo vikneš ako ti treba pomoć. Ali, baš ti hvala. Mislila sam da možda stavimo šatore jedan do drugu pa možemo da pričamo večeras. Izvini, Sisi, ali nisam došao na kampovanje da bih trčario odeći. Radije bih spavao. Hej, Sisi, pa baš bi mi bilo drago da postavim šator do tvog večeras. Važi, Herb. Stvarno, to je divno. A gde je tvoj šator? Baš ovde. Obavesti me kad ga postaviš. Ništa ne možemo da uradimo. Bez konekcije potpuno je uzaludno. Nadajmo se samo da Ksena neće to da iskoristi. Upusti se, Jeremy. Yumi sve lepo nadzire tamo. Dobro, da vidimo. Cvet pod imenom Campanula insularis nalazi se samo na malim ostrvima, pošto ga vodena barijera štiti od preživara. Dakle, po vašem mišljenju, šta bi se desilo ako bi jezero presušilo? Mogli bismo peške da se vratimo kući. Nema otvorenih prozorčića, niti aktiviranih tornjeva. Možda dobro prođem na kontrolnom. Ne, mislim da je to. Nema konekcije. Jesu li možda na napuštenom ostrovu? Prisustvo ovog broja Campanula insularis doprinosi razmnožavanju retkih vrsta leptira, kao što ćemo uskoro i videti u ovoj šumi. Ne vidim šta je tako smešno. Mislim, ko je svrha čamca ako nema vode? Ej, ovo jezero je baš zagađeno. Po pomoć! Brzo dođite! Jimmy! U stanju je šoka, ali diše. U tom jezeru je bilo nešto crno. Bacilo je munju ka Nikolosu i otišlo. To mora da je električna jegulja. Viđao sam ja to ranije. Kad sam bio šumski rendžer u Dosta plebetu. Dosta časkanja. Budi koristan pa donesi pribor za pomoć. Odmah, Suzana. Nije to bila jegulja. Bilo je veće. Ja stvarno mislim da smo ovde u velikoj opasnosti. Dede, ne brini, Jeremy. Ovakve stvari se dešavaju. Nikolas će biti dobro. Plašimo se! Ostavite gde ste, idem da proverim. Hitna pomoć. Suzana? Šta se ovdje događa? Apsolutno moramo da pronađemo način da se vratimo u fabriku. Napraviš li korak sa ostrva, doživit ćeš trujni udar. Ako napravimo diverziju, neko od nas će pobeći. Ti i Ulrik radite šta znate dok mi pokušavamo da stupimo u kontakt s Yumi. Kada smo samo imali neku antenu. U redu, a koliko antenu misliš? Šta da radimo? Smirite se. Ne znam šta je to u jezeru, ali da vam kažem da mu je bolje da se pazi. Pošto će morati da ima posla sa mnom, ima da seva i tačnije, dobro, imamo već to sevanje, znate na šta mislim. Sad za početak moramo da pomognemo profesorki Hertz. Suzana, reci nešto, Suzana. Suzana.
krajnje vreme. Ej, slušaj, igramo se Survivora sa vodenim čudovištem koje voli da ubija strujom sve koji se približe obali. Jel ima nešto kod tebe? Potpuno sam bespomoćna. Aktiviran je toranj, je dobro zaštićen. A Skid samo što nije izgubio najveći deo energije. Koliko životnih poena mu je ostalo? Kako sada stvari stoje sa našim brodom, biće gotov za tren oka. Slušaj, nemamo izbora. Spremni ili ne, moramo da testiramo program. Yumi, imaš li čime da zapišeš ovo? Diktiraću ti šta treba da uradiš. Moram da imam olovku, pošto upravo imam kontrolni iz francuskog. Hajde, pričaj. Prvi put da sam nekog pokušao da oživim, a da nije reagovao. Jimmy, veštačko disanje. Da, usta na usta, naravno. Jimmy, ako mi priđeš bliže, bit će to posljednja stvar koju ćeš uraditi na ostrvu. Ej, izlečio sam je. Sada preusmeri energiju sa bočnih štitova na stranu koja je na udaru. Leva strana. Ne, druga leva. Jeremy, kakve su ovo komande? Jesi li siguran da ćemo uspeti? Nikad ovo neće uspeti da uradi sama. Jeremy, sve je spremno, ali nam treba elita. Yumi, ostali pokušavaju da stignu do fabrike. Do tada bolje bi bilo da pripremiš sve za odlazak u Lioko. Dobro. Jel ti bolje? Očigledno jeste. Pa, svi ste prošli kroz gadan šok. Jimmy! Dobro, šta je sad bilo? Pomozi mi, Jimmy, moj pas u velikoj opasnosti! Samo ti možeš da pomogneš da se spasi ta sirota bespomoćna životinja! Dobro, čuo sam te, nemoj da preteruješ, bela robija! Pogledaj tamo! Čoveče, kako je uopšte taj pas dospeo u takvu zbrku? Igrao se u kanu i počeo je da duva vetar i oduvao ga! U Jimmy, spasimo, Kivija! O, dobro, ali ti budi ovde, razumeš? Dođi, kuću, ej! Dođi, tlakava džukelo! To je onaj mali podli urlik! Vraćaj se ovamo s mesta! Sterne, ja sam odgovoran za... Dva na jednu. Opasni momci! Imam nasine čizme sa gumenim džonom. Čoveče, malo me pecnulo. Razumem da vrtim pedale. Ovo mesto je potrebno spremanje. Ima
imam dobre i loše vesti. Dobre vesti su da se Aelita probila. Moje dobre vesti su da sam konačno uspeo da se konektujem na superkompjuter. Loša vest je da je naše crno-muljavo čudovište negde okolo. Nećeš nas nikada pobediti, Ksenak! Kuneš se da ćeš čuvati tajnu? Kunem se. Pravi odgovor, Vilijame. Na vreme, moći ćemo da startujemo program. Još uvek možeš da se predomisliš. Šališ se. Pa, kako se osjećaš, Vilijame? Spreman da krenem na Ksenu i njegova čudovišta. Naravno. Program je skoro gotov. Je li ima nade za skida? Još uvek ima. Vilijame. Vilijame, slušaj, to sam ja, Yumi. Pokrenula sam ga. Ponosimo sobom. Naš program radi. Yumi, kako ti ide? Aelita! Konačno! Ne mogu još dugo da izdržim. Daj mi vremena da pokrenem odloženu samovirtualizaciju. I eto me. Ah!
Ali, trg do one antene tamo, to će nam biti gromobran. Na vreme. Nešto nije u redu, Jumi. Za trenutak se vratio pravi William Elita. To znači da ćemo ga jednog dana vratiti. Električno pražnjenje se pojačava. Zbog velike brzine ionizacije, zbog disperzivnog faktora na tlu, dostići će visoko kritičnu masu za recimo oko 7 minuta. Za 7 minuta sve na ovom ostrvu pretvorit će se u jedan veliki roštilj. Elita da se seti da programira povratak u prošlost. Hajde, Jumi. Povratak u prošlost sad. Regenerisala sam zaštitni omotač aktiviranjem nekoliko tornjeva na nekoliko sekundi istovremeno. To je spasilo Skida. To ste radili dok smo bili odsutni. Kakva zabava za vikend. Zapravo, dobro radi, zar ne? Pa očigledno potrebno mu je mnogo energije da bismo mogli da ga koristimo sve vreme. Hej, kako to da si tako smiren, Anštajne? Ksenini napadi te ne brinu? I dalje me brinu, ali pošto nikada ne pravi jednu istu grešku dva puta, pošto smo Aelita i ja radili bez prekida cele nedelje, ono što nam treba je malo... Dobro, shvatili smo. Šta si uradio sa Kivijem ovog puta? Recimo da sam našao neko ko je shvatio šta znači pseći život. Dobro, hajde, Kivi, požuri, moram da idem na kontrolni.